И идеја викенд акција. Црно грожđе 89,99. Чајна Неопланта 849,99. Дон кафа 200 грама 159,99. Дуел 12 килограма 999,99. Куповином пилета добијате зачин C са укусом пилетине за динар. А овог викенда Ники свет у следећим градовима. Петак Кула од 13 до 17 часова. Неделја Зрењанин од 11 до 15 часова. Очекује вас феноменална забава. Чекамо вас!